да. Как бы да. Играйте ему. С уплёчу. Ništa evo za početak je da popričamo o onome što je najaktuelnije sinoć bio Majdan, tako čujem da je bilo jako dobro. Jako dobro, bio divan koncert, sjajni organizatori, mnogo dugo mi smo svirali u Majdančeku, a stvarno je bilo jako puno ljudi, i ovaj, baš je bilo i dece, i mlađe publike, svi su pevali čarpane pesme, i stvarno je bilo jako dobro. Leto kuće i leto baš sad, da vidim u čarpu, onako podsjeća na neka, možemo da kažemo, bolja vremena, dosta je svirke bilo. Jeste, jeste, puno je bilo koncerata, čini mi se najviše koncerata na poslednjih sigurno 10 godina. Ja mislim da smo u julu, augustu imali sad i sa septembrom cijelo nekih 30 koncerata. To je ovaj, zaista ovaj, najviše koncerata u posljednje vreme. Mnogo festivala, mnogo dešavanja i eto, Čorda je interesantno ljudima i volite da se sve. Može li u 2016. da se zaradi od rock and rolla, kada se ba tako namiju za svirke, znamo da se ikutaju, da pogotovo da se bendovi teško A može, mislim, pazi, možemo mi da živimo rock and rolla. Pretpostavljam da može još par bendova, da kažem ta prva liga, Bajaga, Vandu, Breakers i Gaza. Znači, svi bendovi koji rade, aktualni, koji su aktualni, ovaj, i sad, za mlade bendove već malo teže, ali mi smo za. Dosta je bilo polemika oko Vuče, baš ja pričali smo i malo pre dok nije pošlo zanetno intervju. Neki su vam zamerili što ste nastupili tamo, opet neki kažu treba tako zvuk da se čuje Vuče. Kako je tvoj stav i tvoje impresije vezano za Pa, znaš kako, mislim, meni je ono bilo izuzetno prijatno sviramo tamo, bilo je veliko zvučenje na stadionu, je bio koncert, dobra atmosfera bila, bilo je puno publike. Mislim, šta ja znam, mi smo u Fugolu sviramo zvura da ima struje, ono, zovu ljudi da sviramo i ako dođu naši fanovi, ljudi koji vole Riblju čorbu, da slušaju Riblju čorbu, doći ćemo bilo gde, mislim, uopšte mi nije bitno ko će svira pre nas ili posle nas, ti ljudi koji su došli, došli smo Riblju čorbu. Dobili su to što su hteli, dobili su i Amsterdam i avion, dobili su i kada padne noć i Anđela i mislim bilo je lepo i nama je to bilo cool. Više nema klasičnih turneja kao nekada da se vezu po mesec dana ili po više, ali ste sada, rekao bih, konstantno na turneji. Kolika je to promjera u odnosu na taj recimo ritam 80-ih godina? Dobro, 80-ih godina se baš sviralo ono, spojenih 10, 15, 20 dana u Cugu. Toga više nema i zato što se sad uglavnom sviraju festivali ili gradska neka dešavanja, dani piva, dani vina, kulturna leta i tako dalje. Jedno ti ne možeš da spojiš ovaj, 10, 15 takvih manifestacija u Cugu, nego ono napraviš kad šta je imalo dešavanja i onda napraviš takav raspored. Osim toga sad je neka praksa da se, ako se svira van tih festivala i van dešavanja, da se svira vikendom. Znači ono, petak, subota, nedelja, u nedelja, utorak, sreda, teško da mogu se naprave koncerti, tako da ovaj, onda svi pravimo te skokove. Ali evo, prošle nedelje smo spojili sa Makedonijom, Srbijom i Slovenijom, spojili smo 7 dana. Tako da imali smo jedan interesantan put, svirali smo u Kavadarcima u petak, a onda smo u subotu svirali u Ilirskoj Bistrici u Sloveniji. 1200 km putovali smo 16 sati kombijem kao u dobra stara vremena. Ove, i onda to je kao ono što nekad bilo od Vardara pa do Triglava. Nedavno ste posle skoro dve decenije završili poslednju saradnju sa Ganetom Pecikovom, sada Bane Obradović na vašu karijeru. Kako je to uticalo i kako sada teče na priča? Mi smo jako zadovoljni sa Banetom, on je izuzetno poslovan i mislim sjajan menadžer. Završilo se to sa Ganetom kako se završilo, neću dolazim u tu priču. Sada smo sa Banetom, vrlo smo zadovoljni, imali smo puno koncerta, organizacija je dobra, idemo dalje. Kako je na Boru uticalo ono što bi se skoro desilo, znači jedno lepo romantično vrećanje na Santorini u konačno na tome progovorio i u medijima, kako to utiče generalno na njegovo raspoloženje, na bend, svi znamo koliko zapravo od njegovog raspoloženja
i njegove forme zavise rad od njega. Znaš šta, to ćeš morati Goru da pitaš, a što se tiče mene kao člana benda, mogu da kažem da je Gora u fantastičnoj formi, da peva kao dečko, znači glas ne služi super, izuzetno je raspoložen, izuzetno je u dobrom sezonu, vidim da je zaljubljen, a kad je on srećan, ono što srećan je. To sam upravo ti želeo na neki način da čujem. Od 78. pa evo da danas Bora ima si desna ruka. Da li je lakše bilo to 80-ih, 90-ih sada? Koliko se uopšte menja tako je neka uloga kroz godinu vidi to? Pa znaš kako ti kažem, to kao desna ruka, to je i Borin neki termin. Ja sam tu da pomognem koliko mogu, da što kaže, što god treba Bori i bendu da se nađe uvijek u svako doba. Međutim, činjenica je kad je menadžer tu da ta moja uloga neke pomoći nije više toliko velika kao što je možda bilo ranije. Znači, sve je dobro organizovano, sve funkcioniše besprekorno. Ja sam tu ako treba da priskočim za nešto, ali generalno ja sam član benda kao i svi ostali. Bora je šef grupe, tako da mi funkcionišemo zaista sjajno. Moment kada si ti na neki način izbio konačno prvi plan bio 2011. godine, krajem 2011. kada je izašla autobiografija uživa, skoro 5 godina koja je objavljena knjiga. Kako sada gledaš na taj period uopšte na knjigu? Da li bi nešto menio? Ne bi menio ništa, ja sam i jako zadovoljan kako je ta knjiga ispala, zadovoljan sam pre svega kako je primljena. I medijski, a i među publikom. Rasprodat će taj tiraž, odnosno već drugi tiraž, da se prodata preko 4000 knjiga za jednu autobiografiju rock muzičara, mislim da je to sjajan tiraž. Pogotovo što sam ja basista grupe, nisam frontman, nisam pevač. Međutim, ljudi koji su pročitali knjigu, rekli su da su pročitali u jednom zdravku, da su uživali dok su je čitali. I dan danas reći ljude koji mi čestitaju i kažu, ovo je stvarno bilo fantastično štivo, uživali smo. I meni je to bio cilj, da eto, sa jednog drugog aspekta, sa nekog drugog onako ugla, prikažem kako moj cijel život i ono, dešavanje i život ribe cijel. Da, kada je bila aktualna promocija knjige, govorio si u intervjuima da 10% onoga što se dešavalo nisi stavio. Da li dalje ostaje pri tom procentu? Misliš, da li je samo 10%? Da li je samo 10%? Pa dobro, mogu li da dignemo na 15%? Sa PDV-om, a? Bilo je to normalno, neki stvari koje sam prečutao, ali to je potpuno normalno, pa nijedna autobiografija nijednog stranog muzičara ne sadrži sve to što se dešavalo. Ne bi bilo fair prema nekim ljudima da otkrijem neke stvari koje bi uticale na njihove privatne živote. Naravno. Da li možeš sada možda u trenutku evo da pokažeš neki detaljčić koji nisi u knjizi ispričao, ne mora nužno da bude pikanterija, nego eto nešto što si izostavio, eto, možda bi moglo da nađe mesto u knjizi. Pa znaš kako, mislim, ne mogu sad ovom trenutku da se setim, ja mislim da sam ja sve ono što je bilo zanimljivo rekao u knjizi i sad sam bilo se kada se knjiga završava negdje 2011. Bilo se tu nekih raznoraznih dešavanja posle toga. Dosta ljudi su mi pitali kao će biti drugi deo, će biti nastavka, ja sam rekao da neće, iz jednog razloga što mislim da ono što je napisano u knjizi da je to srž mog života i ono svega što se dešavalo u Ribljoj čorbi. Ovo što se sad dešava je neki logičan nastavak karijere benda, ali ne bi bilo tu mesta za još jednu knjigu. Da, evo da se nadovežem još na tu temu. Dosta ljudi iz čekog sveta, prosto iz sveta rock'n'rolla, kažu da im je najzanimljiviji deo knjige, onaj deo pre Riblje čorbe, gde si opisivo 60. i 70. godine. Kako tebi kao čitalci to delo? Je interesantno da je mnogo ljudi mi je to reklo, čak moje generacije, stari i mlađi, da im se jako dopada taj deo knjige pre čorbe. To im je neko vraćanje u mladost, verovatno bude neke lepe uspomene i tako dalje. Meni je drago da je taj deo opisan tako kako je opisan i jednostavno mislim da sam tu, da je u tom delu sadržano sve što se dešavalo u Srbiji i Jugoslaviji tih 50-ih, 60-ih. Neće biti nastavka knjige, da li će biti nastavka tog pisateljskog rada? Pričao si ovako nekad privatno malo više o tim planovima. Pa, iskreno ti kažem,
kažem, ja bih voleo da napišem opet nešto. Uvek mi kopka da sednem za kompjuter i da nešto pišem, imam dosta nekih ideja, ali trenutno ne znam zašto bi se vezao i kako bi to štivo trebalo da bude, tako da kada odlučim, eto, vi ste prvi koji ćete saznati. Onaj ko zna šta trenutno treba da piše i kako štivo da ponudi, je svakako Klesijaka Mina, koja je jako uspešno krenula s pisateljskim putem i objavila jednu interesantnu knjigu. Za one koji ne znaju, možeš ukratko da kažeš u čemu se tu radi. Jeste, Mina je napisala jednu, da kažem, tinejdžersku knjigu, Dnevnik jedne ključovnice, ispovest jedne devojke koja ima 3-4 drugarice, koje su u potrazi za gospodinom Pravim. Srpski seksi grad. Da, Srpski seksi grad, nekako smo nazvali. Meni je ta knjiga fantastična, iz jednog razloga što to nije ono klasična ljubavna priča, nego je ovako stvarno priča iz jednog ugla jedne devojke koja živi u 21. veku, izuzetno duhovita, izuzetno druželjubiva, isprena. Dobili smo i čuo sam masu komentara, neki ljudi konačno da neko napiše knjigu kako smo mi čekali, kako smo dugo iščekivali. Znači, nije standardno ono što se viđe u knjižarama, nego nešto malo pomereno. Ja bih volao da Mina nastavi u tom fazonu, ona ima neke ideje za novu knjigu, e sad, kada će to raditi, vidjet ću. Živim u doba interneta, doba kada internet sve i kada se sve izgubde i u svakom momentu može naći. Šta misliš, da li uopšte možeš da zamisliš kako bi 70-te, 80-te godine, 60-te funkcionisale da ide? Ne znam, svest ljudi je bila drugačija, sve je ono... Ja gledam današnju decu, mislim, oni se snalaze na internetu i svim društvenim mrežama, fantastično, mislim. Bukvalno klinci od 8, 9, 10 godina funkcionišu. To su generacije koje su rođene uz internet. Mi smo generacije koje su rođene uz radioaparat. Mislim, ono, ja sam prve pesme, rock pesme slušao na tranzistor. Mislim, naš je potpuno drugi mentalni skok. Internet je jedna vrlo korisna stvar, ne treba preterivati u tim društvenim mrežama i tako dalje, ali zaista ono, da možeš da pogledaš neki koncert, bar profesionalne strane, gledamo, mogu pogledati koncert koji se održao juče u Londonu ili u Americi, meni je to super. Mislim, na tome, jesam za, ali mislim, ne treba preterivati. Na koncertima morate u posljednje vreme predstavlja kao Dorian Gray, kao čovjek koji se ne manje. Moram da te pitam onako jedno žensko pitanje, koja je tajna toga? Iskreno ti kažem, nema tajna. Mislim da je tajna u nekom zdravom životu. Ja vodim računa dosta u istrani, koliko se bavim nekim fizičkim aktivnostima, družim se sa pozitivnim ljudima, sviram ono, radim ono što volim, sviram koncerte, nastupam pred ljudima koji vole to što ja radim, zadovoljan sam u braku, imam divnu porodicu, suprugu i ćerku i možda je to tajna samog izgleda. A u čemu je tajna volje i snage da se posle, evo skoro 40 godina funkcionisanja, krene opet u avanturu zvanu novi album? Pa ljubav prema muzici. Mislim, iskreno, nema nekog materijalnog, nema materijalne svrhe, niti materijalnog osnova za novi album. Jer novi CD se mi kupuje, neka pesma se zavrti i tako dalje. Međutim, ono što ljudi kažu na koncertima, to su stare pesme. Ali dobro je biti aktor, dobro je imati nešto novo i ono što je najbitnije, ta ljubav prema muzici i ljubav prema tome da uvek uradiš nešto novo i da pokažeš ljudima to novo što si uradio, mislim da je to osnovno. I ostajete u formi albuma? Ostajemo u formi albuma. Ja sam razgovarao sa Borom par puta da je bilo nekih ideja za singlove, međutim Bora je apsolutno protiv toga. Ja rekao, neću da izdam singlove, hoću da uradimo album, kad uradimo 10-12 pesama, onda ćemo to da izdamo, to će biti novi CD, jednu šorbe i sa tim idemo na album. I dokle se stigli u album? Pa imamo neki 5-6 pesama, ne žurimo nešto
nešto naročito, ali ja mislim da bi taj album trebao da ugleda svetlo dana na prolećnici. Da li možemo onako neku kulturu da kažemo, da li će biti na tragu minuta sa njom i uzbunek da su to obrađivali ljubavne pesme? Ja mislim da će biti ljubavne pesme, bit će nekih angažovnih pesma, bit će dnevno ono, u borjenom stilu, ali ovaj, bit će ljubavni stil. U intervju za jedan medij Bora je javno rekao da će proslava 40 godina intervjuje neki godinu dana ranije i javno pomenuo Marakanu. Da li se tu zaista nešto ozbiljno dešava, da li možemo da govorimo zaista o Marakani 2017? Ja mislim da sad možemo da govorimo sigurno o Marakani. Mi smo nekako odlučili da proslava 40 godina Riblje čorbe počne iduće godine, možda baš sa tim konceptom na Marakani, i da traje narednih godinu dana. Marakana okvirno je planirana za juni iduće godine. Naša želja je da to bude stvarno jedan veliki spektakl, sa puno gostiju, sa vrhunskim uključenjem, rasvetom, sa puno iznenađenja. To je naša želja, da proslavimo tih 40 godina stvarno kako dolikuje Rive Čorbi. Da li ćemo uspjeti u tome, vidjet ćemo. Nadam se. Tu je uspjeti sata svirke, niko ne bi ispio. Da, pa mislim, bit će tu eventualno novi album, bit će tu još nekih propratnih dešavanja. Vidjet ćemo šta će se sve to dešavati, ali govori da iduće godine bude godina Rive Čorbi. I tu bi pretpostavljam kampanja oko koncerta morala jako rano da počne. Sigurno. Najkasnije već tamo januar, februar iduće godine da bi praktično zaokružili celu priču i da bi ta Marakana bilo puno. Na stotine pesama u svojoj diskografiji ima Riblja čorba. Postoji li neka koju bi volao da si ti napisao, a nisi? I postoji li generalno, recimo, u domaćoj svetskoj diskografiji, koju pesmu bi volao da je tvoj prvi deo? Znaš šta, na prvi deo tog pitanja odgovorim, sve pesme koje sam ja smatrao da su dobre, koje sam ja napisao, govorim o muzici, naravno, pošto Bora je zadužio nešto, ja sam ponudio Ribljoj čorbi i one su snimljene. Znači, ne postoji pesma da se meni izuzetno dopalo, da sam ja komponovao, da sam ponudio bendu, a da Bora ili bend nije teo da je snimio. Znači, ta mogućnost otpada. Sve ono što je vredilo, snimili smo. Što se tiče stranih pesama, mnogo pesama grupe Black Sabbath su moji favoriti. Ne bih mogao sad da izvojim jedan, mislim, ajde, ako već si tako pitanje postavio, meni je rock and roll himna za sva vremena, hard rock himna, pesma Paranoid grupe Black Sabbath. A eto, kao da sam ja komponovao Paranoid, verovatno bi sad bio Boga čovjek. I za kraj ove naše lepe priče, postoji jedna pesma koja ide u malo drugu krajnost, ali je Bora ipak pobedio, izvolite na koncertima, rekla je. Da, da, rekla je. Jeste. Koju mnogo ljudi voli, ti iz nekog razloga ne baš previše. Interesantno, ja ovako sad pred medijima priznajem svoju grešku. Ta pesma nju je komponovao pokojni Enzo Lesić, divan čovjek, sjajan umetnik, fantastičan kompozitor. Ja u to pitao sve ove godine indeksa. Tako je. Meni ta pesma nije legla kao pesma Riblje čorbe. Tekst je sjajan, muzika sjajna, ali jednostavno ne ide ni uz Riblju čorbu. Ja sam se protivio da izvodimo tu pesmu, Bora je bio za. Dugo smo se mačevali oko toga, on je pobedio kao šef grupe. Izveli smo je par puta i nije to baš zvučalo kako treba. Onda smo iz drugog pokušaja malo popravili aranžman i počeli smo da je sviramo, ta pesma je zazvučala kako treba. Od tog trenutka pa do dana današnjeg mi je sviramo na koncertima i to je pesma koja prolazi fantastično i jako je sa drugog albuma. Dan danas publika nju peva, naročito ženski deo publike, mislim da obožava. Priznao sam poraz. Ništa, čujemo se i vidimo se pred Marakanom 2017. Bože zdravlje, daće Bog.